Dobar dan, dragi gledaoci. Ponovo smo s vama u istom terminu, na istom mjestu u našoj Humanoj TV Plus, ali ovaj put s novim gostom. Imamo jednog izuzetnog gosta koji je previše skroman da bi sam sebe hvalio, zato ću ja to malo da obavim. Da kažem, jedan savršen suprug, brižan otac, dobar svirač, još bolji pevač, uspješan advokat, i tu ću ja da ukočim, da prepustim reč našem gostu, a naš gost je Saša Mrkalj. Dobrodošao, Saša. Hvala, draga Dušanka, hvala lepo na pozivu, veliki pozdrav vama i svim gledocima TV Humana Plus. Dobro ti nama došao. Ja sam nešto malo ispričala o tebi, mogla bi da pričam dosta dugo, ali neću, ovaj put ti si gost, pa da nam nešto kažeš o sebi, o svojoj karijeri, odakle nam kao prvo dolaziš, kad si počeo da pevaš, sviraš, šta si prvo počeo, i tako malo o sebi. Ajde, izvoli. Evo ovako, draga Dušanka, mi se znamo godinama najpre i znati sami koliko vas cenim i zaista velika mi je čast da se vidimo danas i ovako u jednoj opuštenoj pred novogodišnjoj, novogodišnjoj, božićnoj atmosferi, kako god, uveliko nam kreću praznici, da se malo vidimo, družimo, zasviramo, zapevamo, kao što ste rekli, to traje, Boga mi, otkad znam za sebe. Dakle, ja kao dete nisam imao neke afinitete ka igračkama, ka, ne znam, žvakicama, čokoladicama, ja sam od uvek volao ploče i kasete. Tako da je ljubav prema muzici, prema pesmi, i prema uopšte toj vrsti umetnosti kod mene zastupljena od samog detinjstva, da se razumemo. Tako da kod mene nije bilo zaista dileme da ću jednoga dana, makar na neki svoj način, uopšte da se bavim muzikom kao umetnošću. Jer jednostavno, eto, prvi koncert u Paraćinu koji sam gledao, gde sam inače rođen, je bio 1981. godine u hali sportova, gde je gostovao veliki Vladeta Kandić, čuveni Batakanda. Ja se jako dobro sećam tog koncerta, iako sam imao svega 3 godine. Sećam se kako je Batakanda zabavljao publiku, koliko je to bilo puno sveta, kako je Batakanda trčao salom sa harmonikom. Dakle, to je bilo nešto meni fascinantno kao trogodišnjem dečaku. Tako da je moj tata to video i nakon nekog vremena mi kupio malu harmoničicu i ja počeo da učim. Šta te više fasciniralo, pevanje ili sviranje? Boga mi, i jedno i drugo, zaista. Znači, i jedno i drugo, paralelno. Jer je moj dragi Čika Kanda to fascinantno radio i dan danas, eto, nedavno mi je baš poslednu lepu pesmu njegov sin Vuk, gde je Batakanda maestralno opevo ili otpevo sve o svom životu. Harmoniku, ti si život moj, i tako dalje, ja verujem da će se to tek čuti. Tako da kažem, taj prvi koncert koji sam gledao u životu mi se toliko urezao u sećanje da nije bilo dileme, eto kažem, odmah sam posle toga krenuo da učim harmoniku kod svog prvog učitelja muzike, Ljubinka Selaković iz Paraćina. Vredno vežbao, radio, i eto, danas smo tu gde jesmo. Svaka čast. Znači, od malih nogu. Tako je. Tako. A kad je bio prvi, recimo, neki nastup, jesi ti nekako kao neki dečkić uzeo harmoniku? Pa vidite, ja evo mogu da se setim da je to bilo još u osnovnoj školi, ali nekako izdvojio bih nastup, ako može tako da se kaže, tada su bili ispraći u vojsku, sećate se kako se to lepo proslavljalo u narodu, i sećam se da je bio drugi dan ispraćaja mog brata u selu Čepure kod Paraćina. Da sam ja onako malen ušao u šator sa harmonikom i Boga mi za jedno sat i pol vremena zaradio jednu dobru platu. Dakle, to je bilo toliko opušteno, fascinantno. Pa znate kako, mnogo se više volimo ako imamo sučin. Svaka čast, cenim iskreno. Ma možemo i sirotinski da se volimo, nema problema, ljubav je ljubav, ali još slađe ako imamo sučin, jeli? Dobro, malo se šalimo, naravno, da ne misle gledalci sada, ali kažem, eto, to je bio jedan od mojih prvih nastupa. Nakon toga, naravno, ja sam sve više i više vežbao, krenuo na časove u Jagodinu kod svog učitelja muzike, drugog svog nastavnika ili učitelja muzike, kako hoćete, Miodraga Pajića Paje.
I eto, posle toga su i krenule polako i takmičenja, prve nagrade, druge nagrade. Sećam se jako dobro festivala Zlatna harmonika Jugoslavije, 95. godine održanog u Jagodini. Na tom festivalu ja sam dobio svoju prvu nagradu, prvo priznanje i boga mi, eto, što je jedan takođe interesantan podatak, baš na tom takmičenju Zlatna harmonika Jugoslavije 95. godine, takođe su debitovali Borko Radivojević, Milan Nikolić iz Svilajnca i ja. To je bilo jako lepo, zaista. Sećam se da je bila gost i u žiru je bila Radojka Živković, majka srpske harmonike, tako slobodno mogu da kažem, tako da mi je zaista bila velika čast da sam se pojavio na tom takmičenju. Takođe, a tad si imao samo koliko godina? Imao sam 17 godina. 17 godina, onako, već dečkić. Ali, kažem, to je jako lepo bilo, da ne pričam, eto, sećam se, u žiru je bio i veliki Draško Aćimović, naš poznati novinar i publicista, naš prijatelj. Kojega ćemo pozdraviti ovom prilikom. Poseban pozdrav našem Drašku, zatim, nažalost, nedavno nas je napustio, preminuo Marinko Rokvić, i on je tu bio prisutan. Glavnom, to je jedna velika manifestacija bila, koja je meni takođe jako draga, i tu sam upravo dobio svoje prvo priznanje kao harmonikaš. A slažeš li se sa mnom da su tad, u to vreme, znači, žiri uvek je bio stručan i uvek se ocenjivalo stvarno ko vredi. Nije se gledalo ni ko je odakle stigo, ni kako ko izgleda, znači taj neko je došao da, evo sad recimo svira, on je svirao najbolje, on će dobiti nagradu. Znači nije bilo onog, nemoj, de ovoga, de onoga, je li tako bilo? Apsolutno se slažem. Zaista, ranije su kriterijumi bili zaista toliko strogi. Verujte, već na kvalifikacijama koliko harmonikaša otpadne, samo najbolji mogu da se pojave u finalu. To je tada tako bilo. Ne sećam se da je bilo nekih, ne znam ja, problema, nezadovoljstva. Dobro, nezadovoljstva uvek ima, svako misli da je najbolje. Ali u principu to je bilo jako pošteno i realno takmičenje. Žiri je bio realan, tako je, nekad. Da, apsolutno. Tako da sam ja eto u narednih nekoliko godina imao tu čast da se pojavljujem na Zlatnoj harmonici. Sećam se jako dobro i ostalih članova žirija. To su sve velikani harmonike, žive legende kao što je to Dragan Aleksandrić, kao što je to Boban Prodanović, Miško Živanović i tako dalje, i pokojni, moram da spomenem, pokojni Čikavita Životić, pokojni Toka Ćirković. Glavnom, meni je kao dečkiću 17-18 godina, ali i dan danas, čast da su ti velikani upravo ocenili moju svirku i rekli, ej, ovo je mali nešto i vredi. Biće nešto od njega. Biće nešto od njega, da. Tako da se sa radošću sećam svih tih vremena. To je lepo čuti. Mi ćemo tokom emisije da čujemo nešto malo i uživo, nećemo ga pustiti samo na playback. Morat će nas malo da... Slažem se. Pred praznike. Što znamo, znamo. Za vremenih praznika, da nas malo uveseli. Sa zadovoljstvom. Za početak da čujemo, recimo jedno tvoje, koliko sam ja upoznata, tvoje omiljeno kolo. Šta misliš koje? Pa, Boga mi, ima ih dosta. A to je omiljeno. Ima ih dosta, ali dobro, ajde da kažem. Ovo sad jedno novo. Neka moja muzička lična karta, mogu tako da kažem, jeste upravo Eci Peci 5 skolo. Upravo to. Eci Peci 5 skolo koje mi je otvorilo i vrata estrade, diskografije, kako god hoćete. To je jedno jako lepo kolo koje sam ja komponovao, pravo da vam kažem, ima sigurno 11-12 godina. Ali imao sam situaciju da sam ga odmah snimio, objavio za PGP i to je nekako brzo ušlo u narod. Brzo ušlo u narod, radili smo i spot sa dečicom koji ćemo naravno vidjeti nekom drugom prilikom. I tako da sam jako počastovan da su ljudi iz PGP-a to preslušali, ocenili najboljim mogućim kritikama i odlučili da to izdaju kao CD sa Eci Peci 5 skolom i sa još 11 mojih autorskih kola. U ovoj emisiji to će uspjeti da preslušaju i naši gledalci Humane TV Plus i da čujemo svi skupa Eci Peci Peci Saša Markalj. Ja,
Nadam se da vam se svidjelo kolo. Mi nastavljamo s pričom dalje. Šta se dalje dešavalo po pitanju muzike? Recimo, pesma. Koja je pesma prva snimljena? Kad si počeo snimati pesme? Pravo da vam kažem, nisam ni pomislio da mogu snimati pesme. Zaista, ja sam neko koji je rastao i na muzici Šabana Šaulića i na muzici Marinka Rokvića i Miroslava Ilića i Bore Spužića Kvake i drugih estradnih veličina, tako da zaista nisam ni pomišljio da ja eventualno mogu da nešto zapevam. Ali znate kako to ide? Ja sam eto jedno vrijeme aktivno baš tezgario po kafanama, restoranima i tako dalje i tako dalje, pa sam onda vidio da možda nešto i mogu da otpevušim. I sve to išlo tako nekako, ja sam snimao kola, međutim, moj stari prijatelj i veliki kompozitor Zoran Matić, poznati hitmaker, autor mnogih, mnogih hitova zaista, počeo od Kraljice tuge, Ne ljuti ćeš me ti, pa sve do ovih novih pesama i nove produkcije, on me baš onako ohrabrio dosta da ja mogu da snimim nešto
i kao pevač. Tako da je sticajem veoma, veoma srećnih okolnosti do mene došla pesma Veličanstvena. Šta se dešava? Zoran Matić je zapravo Veličanstvenu ponudio najpre Miroslavu Iliću, koji je to odbio, i pesma dođe do mene. Dakle, nije kome rečeno, kome je suđeno. Tako da sam ja snimio Veličanstvenu, ali još nekolicinu pesama koje ćemo takođe danas ćemo čuti. Ćemo ih tokom emisije. I tako da sam, eto, sasvim slučajno krenuo u te pevačke vode, mada nikad za sebe neću reći da sam pevač. Ja sam jednostavno harmonikaš koji peva. Ja sam rekla, dragi gledalci, da je to jedan veoma skroman čovjek koji neće za sebe ništa da kaže. Sad, ja bi to puno bolje rekla i puno bolje bi ga opisala, ali ja volim da on to kaže, ali je on preskroman. Ali dobro, malo ćemo ga podići. Mogli bi sad da čujemo jednu, dva sata nas samo, šta misliš? Sa zadovoljstvom. Ko su autori? Autor sam ja. Znači, muziku i tekst sam kompletan radio ja, a snimili smo u studiju mog velikog prijatelja i uvaženog kolege Dragana Savića Gule u Beogradu. Svaka čast. Znači, koji je i odsvirao harmoniku, uradio kompletnu produkciju. Evo, puno ga pozdravljam s ove strane. Zaista, to je jedna lepa pesmica. Ja sam je pisao, Boga mi ima već 20 godina i tako je stajala u nekoj fioci kod mene. Eto, doživjela je premijeru ove godine. Razlog, znači, više da čujemo početke Saše Mrkalja, pevačke početke. Znači, ide pesma Dva sata nas samo. Ni malo. Uz čašicu budan sanjam, ta dva sata s njom na samo. Uz čašicu budan sanjam, ta dva sata s njom na samo. Čaša vode, parče hleba, drugo ništa mi ne treba, samo bez nje ja ne umem ni da živim, ni da umre, samo bez nje ja ne umem ni da živim, ni da umre. Granice nas mnoge dele, da se vrati želim samo. Milione ja bi dao za dva sata s njom na samo. Milione ja bi dao za dva sata s njom na samo. Čaša vode, parče hleba, drugo ništa mi ne treba, samo bez nje ja ne umem ni da živim, ni da umrem. Samo bez nje ja ne umem ni da živim, ni da umrem. Samo bez nje ja ne umem ni da živim, ni da umrem. Samo bez nje ja ne umem ni da živim, ni da umrem.
Nadam se da vam se svidela pesma, da vam se svidio talenat našeg Saše, koji stvarno nema granica. Saša, sjećaš li se našeg prvog susreta? Kako da ne, Dušanka, pa jedva sam čekao da me to pitate. Zaista, to je bilo fascinantno, to je bilo u Bijeljini pre nekoliko godina kod našeg prijatelja i saradnika Zorana Zoke Kisića, koga također pozdravljam ako ovo gleda. On je organizovao jedan lep festival, Raspevano leto u Bijeljini, gdje smo mi zapravo prvi put i nastupili zajedno. Sjećam se da je onako baš lep odziv bio publike, da su nas ljudi onako baš lepo prihvatili, jer Bosna je zaista čudo. To nije nikakva fraza. Mi smo u Šumadiji, mi smo u Pomoravlju. Dakle, sve je to u redu. Ja volim svoje podneblje, sve je to super. Ali možda su meni i genetski ti koreni preko Drine. Pa ja jako volim da nastupam i u Bijeljini, i u Ljeviku, i uopšte u Bosni. Znam da jako vole i cene sve to što radimo i vi, Dušanka, i ja. Tako da bi jako lepo bilo i prijatno kada smo prvi put nastupili zajedno u restoranu, ne znam više kako se zove, već u Dvorovima je bilo, tako ako se ne, u Dvorovima, da, u Dvorovima kod Bijeljine. Hotel Perić. E, tako. Ja se sjećam. Bravo. Tako da smo se mi jako lepo tamo družili, nastupali u društvu i ostalih kolega i velikana muzičke scene. Sjećam se da je bila Mirsada Većirović, Diki, tako dalje, tako dalje. I puno pevača koji su popularni u Bosni, i mogu da vam kažem da sam bio zaista impresioniran i na načinom na koji ste vi izvodili uživo ovako astarski posle festivala, kad smo imali ono mini druženje, kako ste vi lepo pevali nama i vi i ostale kolege, naravno. Sećam se da ste pevali u duetu sa Slavoljubom Aleksićem. Jeste, Slavoljubom Aleksićem, jednu lepu pesmu, ja sam vas pratio na sceni. Zemljaci, bravo. Da, ja sam se tada oduševila. Ja sam rekla, ovaj čovjek fantastično svira. Jo, hvala od srca, pa šta reći, uzvraćam kompliment, eto, vrlo realno. Hvala. Evo, naš gost nahvali mene, ali neće sebe. Zato ću ja da nastavim. Ova emisija dugo traje, evo ide. Šta se dalje dešavalo? Pa eto, počeo od te 2018. godine, ja mogu da kažem da se puno toga lepog desilo kod mene, bez obzira na sve ove okolnosti, sve ove muke i nedaće koje su nas posle toga snašle, ali zaista počeo od 2018. godine, ja sam se malo probudio, aktivirao na polju medija, ja sam izdao, eto, taj album PGP RTS je izdao 2015. godine sa Eci Peci Pet Skolom, da bi, eto, već nakon dve godine imao veliku čast da na poziv mog velikog prijatelja i junaka iz djetinjstva, Borisa Bizetića, budem gost na jubilarnom izdanju Rokera s Moravu, povodom 40 godina rada grupe, gdje mi je Boris Bizetić ukazao poverenje da upravo ja odsviram neke nove pesme Rokera s Moravu, odnosno neke stare pesme u novom aranžmanu koji je on pisao. Tako da sam upravo ja taj zadnji album Rokera s Moravu odsvirao. I možete misliti koja je to čast, mislim, u jednom studiju, kada je tu Boris Bizetić, kada je tu Čika Andrija Bajić kao gost na toj ploči. Naravno, tu su Anita i Doris, koje su radile ton, i ja. Dakle, mi smo sve to uradili, verovali ili ne, za jedno popodne. Sve moje deonice koje je Boris predvideo da odsviram, ja sam to odradio za jedno popodne, i taj album je izašao 2017. godine. E, nakon toga sam se, kaže, malo ja aktivirao više, malo sam se ja trgao i krenuo malo po festivalima. Jednostavno, tad se neke mogućnosti otvorile, ljudi su počeli da prepoznaju to što ja radim i, eto, pored gostovanja u Bijeljini, usledila su gostovanje u Ljeviku, sve to u Republici Srpskoj, pa onda emisije gostovanja snimanja u Beogradu, u Rumi, Sirinska banja, i tako dalje, pa evo mi i danas ovdje sa vama. Mene živo zanima kako tvoja kuća izgleda. To mora da je diploma, priznanje, pehar, pa tako redom na zidovima, tako? Pa obično se šalimo, moje žene i ja. Baš povodom toga, pošto imamo dve ćerkice i sada ne je bilo nekako čudo da
neka ostane kod tate i mame, jeli, pa da dođe neki zetić koji će sve to lepo da izbaci u podrum. A dobro, malo se šalim, ali meni jeste velika čast, zaista. Pogotovo eto za ove 3 godine, ja mislim, a neću da kažem koliko je tu nagrada bilo, priznanja, plaketa, zlatna plaketa, beogradskih pa pobednika, ja, Oskara. Svaki drugi ali... dan Saša Mrkalj pekar, Saša Mrkalj priznanje, Saša Mrkalj diploma, zahvalnica. To ali ja kažem, ja sam srećan i zadovoljan što to tako, treba da se daje. Što tako funkcioniše, ali ljudi moji, da se razumemo, sve to bude, ne bude, dođe, prođe, ovo je najskuplje. Tu je kraj priče. Bravo. Saša, kako imaš mišljenje o današnjoj muzici, o današnjim pevačima i muzici uopšte ovom što se snima? Kako je to gledanje na to? Ja prvo moram da kažem, a to se valjda i vidi po meni i kroz moja kola i kroz moje pesme, ja sam tradicionalista u muzici. Ja sam jednostavno neko, ja sebe zaista ne vidim u nekim, ne znam ni ja, sumnjivim vodama, ili nekim eksperimentima. Ja zaista to nisam, odmah da se razumemo. Ja sam jednostavno učio harmoniku po uzoru, muzičkom uzoru, na školu Ljubiše Pavković. Da je moralo da se zna šta je Šumadija, šta je Južna pruga, šta je Makedonija, šta je Rumunija, dakle, u muzičkom smislu. Dakle, moj učitelj Miodrag Pajić nikad mi nije dozvoljavao da tu nešto mešamo žanrove. Ne, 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 ne. To jednostavno nije moglo da prođe kod njega. Ali i te kako me podržavao kao kompozitora. Jer je video taj talent kod mene da ja mogu da iskomponujem kolo, ali to se naravno opet držalo tradicije. Dakle, vraćamo se na pitanje tradicije. Ja sam tradicionalista, ne želim zaista, ne želim velikim slovima nikog, niti da prozivam, niti da, ne daj Bože, kritikujem. Naprotiv, ja kažem, svako ko se bavi muzikom ili uopšte umetnošću, mora da ima svoj muzički izraz, svoj muzički stil, svoj identitet, svoj pečat, svoju ličnu kartu. Bez toga ništa. E, sada dobro. Šta se kome sviđa, publika je tu da oceni, da izabere, da nas pohvali, da nas iskritikuje, Bože moj, to je sasvim normalno, ali kažem, ja bih samo voleo da se malo vrati vreme izvornosti u muzici, znate. Mislim da su se čak i ove mlade generacije, a kad kažem mlade, mislim na momke, devojke od 20, 25 godina, 30 godina, ako hoće, 35 godina, sve jedno, malo mislim i da su se zasitili nekih sumnjivih ritmova, sumnjivih pesama, znate. Dosta se vratilo vreme da baš ti mladići i devojke traže nešto što je snimljeno pre 30 ili 40 godina. Jeste, upravo. Zaista je tako. Jeste. Zaista je tako, mislim. Da li je to problem u nestašici nekih novih kvalitetnih pesama? Verovatno da jeste. Ali moram da priznam to, meni je jako žao što je jednostavno diskografija prosto uvenula. Gotovo da je nema. Definitivno. Jer nekad i sami znate kako je bilo, pa izađe nova ploča, nova kaseta, to bude bum, hit ili manji bum, ili da, manji hit. Da, kad izađe nova pesma, ali ta pesma prolazi mnoge komisije vidite, da se ma, vidi da li je to za izdat, a sad se izdaje sve. Pa sve i svašta, mislim, da. Ajde da kažemo, ima tu prednosti, YouTube jeste nešto što mi sad držimo i po džepovima, kroz mobilne telefone, ja nemam ništa protiv toga. Se mi razumemo. Sve je to plasman robe. Plasman pesme, plasman kola. I to je okej. Ali meni je zaista žao što više nemamo LP ploču, što više nemamo audio kasetu, što je čak i CD na izdisaju. Pa sećam se vremena, slavimo rođendan, pa onda kad ti dođe dečko, devojka, prijatelj, pa ti donese LP ploču. Tako je, jao, tako mi je. Što mi donio lep poklon? da, pa tu je LP ploča, pa tu je kaseta, pa... Mislim, to su bila vremena. Sad ne možeš, sad ti može YouTube ponuditi da slušaš. I gotova stvari, to je sve. Da. Ali evo, ti si ipak nama donio CD za uspomenu. A ja bi sad u svoje ime, u ime naših gledalaca,
da zamolim Sašu, pošto već priča o toj dobroj narodnoj muzici, da nam bar nešto malo uživo improviziraš. Bravo Dušanka. Bravo Saša. Morala sam zapevat, nisam mislila. Ništa se nismo dogovarali, jednu reč, samo da znaju gledalci. Kuda povodi s pesmom? Tu sam pesmu upravo s Ljubišom Pavkovićem ovako uživo u emisiji pevala. E, prelepo, da. Prelepo. Ljubiša Pavković je živa legenda narodne muzike. Iako ja možda malkice volim više Batakandu, zato što sam njegov koncert gledao u Paraćinu kao dečak. Kao dečak i da. To ti se urezalo. I to se urezalo. A također moram da spomenem i velikog Čika Branu Markovića, za one koji to ne znaju. Reč je o jednoj ljudskoj pevačkoj veličini koji je 76. godine snimio Moj život je ruševina stara. Ona mi odela srce iz njega. Ona koju volim nije više tu, čežnja je u duši i u srcu mogu. Zato sada stalno ja mislim na nju i na srećne dane što provedu s njom. Moj život je sada ruševina stara, ona mi je odnela srce iz nedara. Moj život je sada ruševina stara, ona mi je odnela srce iz prazno mesto njeno, prazan svaki kut, pusta svaka staza, livada njom. Zbog nje moje srce drti kao prut, od kada je nema, tuga mi je drug. Ruševina stara, ona mi je odnela srce iz nedara. Moj život je sada ruševina stara, ona mi je odnela srce iz nedara. Bravo, Saša. Svaka čast. Hvala Dušanka. Dragi gledalci, ja mislim da ste se i vi razveseli, uživali ste uz našeg Sašu. Ja sam malo se otkačao, dobro sam, nisam ustala da i ja zapevam skupa s njim. Ja sam nakon, nisam malo da, ali čovjek se raspevao. Ipak sam ga uspjela malo.
Ma malo možemo da i da opustim. Nastavimo, nema problema. Nastavit ćemo, ali moramo mi još nešto malo o tebe da čujemo, da izvučemo malo. Ovo ćemo mi slušati, naši gledalci mogu sve da preslušaju na YouTube kanalu Saša Mrkalj. Tamo tako ima je, sve što ne budemo stigli večeras, danas. Sigurno, apsolutno. Dalje šta se dešavalo kod tebe? Krenuo si, koliko sam informisana, srednju školu, koju? Da, da, ja sam u Paraćinu završio 8 razreda i krenuo u Paraćinsku gimnaziju, ali svo vreme sam učio muziku u Jagodini, kao što smo već pomenuli mog učitelja muzike, Miodraga Pajića Paju, i tada sećam se ono preko dana škola, harmonika, časovi, a između ostalog bavio sam se u tom periodu i radijom, ali i pozorištem. Dakle, imao sam tu veliku čast da budem na Radio Paraćinu maltene od prvih dana našeg lokalnog radija, gde smo radili radio emisije. Vrlo interesantna je da emisija se zvala Teenage Sat, gde smo Ana Nikolić, poznata pop pevačica, i ja, jako dobri drugari iz detinjstva, eto, kao neki tandem, uvek vodili tu emisiju, onako, to je bilo nekih dramskih momenata, komediografskih i tako dalje. Glavnom, primereno, tako, tinejdžerima, zato se zvala Teenage Sat. A istovremeno imao sam vremena i za pozorište, imao sam vremena da se bavim i pozorišnom scenom, zajedno sa čuvenim, nažalost sada već pokojnim, Milijom Vukovićem, koji je igrao čuvenog prijatelja Mitra u Selo Gori Baba se Češlja, radio predstavu Narodni poslanik Branislava Nušića. Naravno, kažem, nikad mi nije bilo teško, eto, i da učim harmoniku, i da se bavim pozorištem i radijom, i da idem u gimnaziju, i to je nekako trajalo sve do mog odlaska na studije prava u Beogradu. Ali sve ostalo sam nekako stavio po strani, osim harmonike. Harmoniku sam nosio uvek sa sobom, nisam se nikad razdvajao od nje, i u studentskoj sobi moj cimer i drugi iz detinjstva i danas kolega, advokat Nebojša Simić i ja, mi smo delili jednu sobu u Beogradu na Zvezdari, ali ja sam pored sebe uvijek imao harmoniku. Tako da se malo gradivo, harmonike malo sviranja nisam odrekao, evo, sve do današnjeg dana. Znači, to je tajni recept tvoje dobre advokature. Ti si jedan uspješan advokat. Znači, svi koji žele da budu uspješni advokati, nek se vrataju harmonike. Pa šta da vam kažem, Dušanka, ja odajem priznanje najpre. Najpre, moram da ga pomenem, moj pokojni kolega, nažalost, Dragan Milojević, Japanac, koji je bio fantastičan pevač, nažalost, preminuo je od korone nedavno. On je bio fantastičan pevač, koji je pevao apsolutno sve vrste muzike, i rusku muziku, i našu domaću, i ma koju god hoćete, a istovremeno bio je advokat u Beogradu. Da ne pričamo o kolegi, recimo, Stefanu Petrušiću, čuvenom pevaču koji istovremeno i advokat u Beogradu. Ali mislim da to nije nikakvo čudo. Recimo, ja dobro znam da je začetnik diskografije na ovim prostorima Mijat Mijatović, čuveni predratni advokat. Njegove interpretacije znači, danas možete naći na YouTube-u. Jer znate kako, jednostavno, advokatura je slobodna profesija. A kad je čovjek slobodan, onda može slobodno da živi, da razmišlja, da misli, i onda naravno mora da postoji neki rezultat. Muzika takođe. Veseli advokat. Pa, neka ja bude. Ja bi na tvoju kancelariju sa veseli advokat. Pa, znate kako, kad vas ljudi vide, moraju da steknu nekakav utisak, ako se mi sad nešto tu smrknemo, jedno, drugo, šta smo uradili. Da, ljudi dolaze s problemima, onda ljudi ti kažeš, dolaze polako, sa problemima. Opustite se, poslušajte ovu pesmu. Ja. Pa jednu strofu pesmicu, ljudi se opuste, ne znam ni zašto su došli. Znate kako, srećan čovjek ne ide kod lekara i kod advokata. Znam. Ko zakuca na vrata doktora, i, to jest lekara i advokata, sigurno ima neku muku. Treba prići tom čovjeku. A ti si osoba koja liječiš temnike. Treba prići tom čovjeku i uraditi nešto u njegovu dobrobit. Situacija onda je jasna. A inače, kažem, istovremeno i muzika je nešto što leči ljude. Sve ovo medikamente.
ljudima. Muzika liječi dušu. Apsolutno, pa kakvi. Muzika, pesma, bez toga ništa. Ajde da i nas malo izliječi. Ajde da čujemo jedno Ninino happy kolo. Ninino happy kolo, da. Jesi to sam radio ili? Da, to je moje autorsko kolo koje sam objavio prošle godine. Zapravo, prvi put sam Ninino happy kolo svirao kod Draška Ćimovića u emisiji Pod sjajem zvezda, a također imalo je premijeru i u Bosni na festivalu kod, pomenuli smo Zorana Kisića, to je folk parada bila, sada Zlatna jesen, održana 28. oktobra, gde sam izveo Ninino happy kolo. Inače, kolo je posvećeno mojoj mlađoj ćerkici Nini, koja je jedan ovako zvrk. I onda je logično da posle kola Ninin urdebes, koje je posvećeno starijoj ćerkici, dobijemo i Ninino happy kolo. Svaka čast. Naši gledalci će sada čuju to happy kolo. Nadam se da vam se dopalo kolo. Mi idemo dalje sa pričom. U razgovoru si spomenuo, Žan, kako žena tvoja gleda na sve to, tvoja česta odsustovanja, da li te podržava, da li daje vetar u leđa ili...
Dušanka, ja ću da skokam kolima po nju, da je dovedem lepo, neka sedne Jelena tu, pa neka sve to ispriča. Ako ja krenem da pričam, ništa mi nećete verovati, ni vi, a ni gledalci. Sve ću verovati, zato si tu što ti verujem, što znam da si čovjek od reči, da si pravi, zato ti verujem, zato te i pitam. Dobro, šalu na stranu, Jelena to jako dobro podnosi. Lepo sam rekao, dobro podnosi. Svi znamo kakvi su brakovi muzičara, da je to zaista, eto kažem, mimo svake šale, jedan težak posao. Svi mi koji sviramo, pevamo, da se razumemo, tu su česta odsustva od kuće, česta gostovanja, koncerti, tezge, nastupi, snimanja, svega toga ima. Ako čovjek nema pored sebe pravog partnera koji će sve to razumeti, uvažiti, onda je, Boga mi, teško sve to ide. Ja sam imao sreću, a i sam sam porodičan čovjek, da natrčim na pravu, pa eto imamo i ovu pesmu, pronašao sam ljubav pravu, jel? Prije nje ima jedna druga, je li ona upravo ta veličanstvena? Pa znate kako, kad sretnete veličanstvenu, pa provedete 2 sata s njom nasamo, onda nastane pesma Pronašao sam ljubav pravu, znači sve to kod mene, logično. Samo ja se pitam, kako ti sve to stigneš, znači svirat, pevat, u kancelariju ne kasnit, biti na vreme, odraditi radno vreme. Ja samo gledam, sad je Saša ovamo, sad je tamo, ja kad više ne znam ni on sam više gde je. Pa pravo da vam kažem, eto jednom priliku me je pitala moja posestrima Anita Bizetić, ćerka Borisa Bizetića, kaže, pobrati me, koliko ti imaš rokovnika sa obavezama? Ja rekao, kažem, 4. Stvarno 4. Jedna je za privatne obaveze, jedna za estradno-muzičke, jedna je za advokatske, jedna u kancelariji, ko je bio, šta je bio, i to tako kod mene ide. Ali dobro, šalu na stranu, sve se stigne kada čovjek ima dobru volju, kada ima ljubav prema tome što radi. I kada ima podršku. Nema nikakvih problema. I naravno, podršku već smo pomenuli, zaista. Zaista, podrška postoji i dok je tako, mi ćemo da se družimo. Da krenemo najprije veličanstvene. Veličanstvena, bila si i bit ćeš, veličanstvena, kao zora svićeš, kao kraljica koja milost pruža, veličanstvena, kao rajska ruža, kao kraljica koja milost pruža, veličanstvena, kao rajska ruža. U tvoju čast ja čaše dižem, tebi u slavu bisere nižem. Prelepa ženo, carstvo je tvoje, pa onda uzmi i srce moje. U tvoju čast ja čaše dižem, tebi u slavu bisere nižem. Prelepa ženo, carstvo je tvoje, pa onda uzmi i srce moje. Veličanstvena, kao zvezda sjajna, veličanstvena, kao večna tajna, kao ikona što mi kuću krasi, veličanstvena, dušu da mi spasi, kao ikona što mi kuću krasi, veličanstvena, dušu da mi spasi. U tvoju čast ja čaše dižem, tebi u slavu bisere nižem. Prelepa ženo,
carstvo je tvoje, pa onda uzmi i srce moje. U tvoju čast ja čaše dižem, tebi u slavu bisere nižem. Prelepa ženo, carstvo je tvoje, pa onda uzmi i srce moje. Čaše dižem, tebi u slavu bisere nižem. Prelepa ženo, carstvo je tvoje, pa onda uzmi i srce moje. U tvoju čast ja čaše dižem, tebi u slavu bisere nižem. Prelepa ženo, carstvo je tvoje, pa onda uzmi i srce moje. Čuli smo veličanstvenu koju je Saša posvetio svojoj supruzi koja mu daje vjetar u leđa. Inače on ne bi stigao ni bit pevač, ni bit svirač, ni toliko bit uspješan advokat da nije gospođe koja mu otvara vidike. Jesam u pravu? Pa vi onda idite na večeru sa mojom suprugom, ona će da plati. Ja mislim, hoću vrlo rado. Verovatno ste se čule pre toga, pre razgovora telefonom. Večera je bitna, hoće platiti, meni je sve jedno. Verovatno ste se vas ne čule pre ovog razgovora, ali dobro, može moj. Saša, reci mi, koji su tvoji planovi za dalje? Da vam kažem, Dušanka, ja, verujte, nikad nisam nešto planirao na dugoročne stase. Jer sve ovo lepo što se desilo i privatno i umetnički i kako god hoćete, se desilo manje više slučajno, ali opet čovjek može da kaže da ništa nije slučajno. Nikad nisam preterano trčao, ne znam ja, za nečim. Jednostavno to se u jednom momentu... Sve polako ali sigurno. Desilo, jeste, polako ali sigurno. Polako, ali sigurno tako se desio i prvi album, tako se desila i prva pesma, druga pesma, treća pesma, prva nagrada, druga, treća, peta, deseta, dvadeseta, 50. Tako, daj Bože. Tako da ja sad nešto ne bi pravio neke dugoročne planove, vidite, mislim, eto i kad je bila ova situacija prošle godine sa vanrednim stanjem, sećate se, ja sam upravo nedelju dana pre toga snimio nekoliko emisija Zavičaju mili raju u Bijeljini. Tu je bila emisija kod Raška Ćimovića. Zoran Matić mi pošalje pesme, bira i kaže šta ćeš da snimiš u studiju. Znači sve to onako išlo krupnim koracima i jednom vanredno stanje. Mi smo se svi zatvorili, hteli ne hteli, poštujući naravno sve mere koje je propisala država i to je tako išlo. Tako da evo i dan danas kada smo i još uvijek svi pod ovom tenzijom zbog nesrećne korone, svaki dan čujemo neke loše vesti, mnogo toga se zapravo ružnog dešava, mi se trudimo da ostanemo i normalni i pozitivni, da funkcionišemo i porodično i poslovno i umetnički, zato ja kažem, naravno ima planova, eto, ja sam objavio sad nedavno i još jednu pesmu, to jest imala je premijeru u novogodišnjem programu TV Humana Plus, Pronašao sam ljubav pravu, koju ćemo čuti. Čućemo i nju večeras. I ovom prilikom, tako da ja eto, ne mogu da kažem da sam baš bez planova, ali onako, polako, tiha voda, breg roni. Spontano. Tako je, sigurno, a ja kažem, u krajnjem slučaju narod i publika su ti koji će reći, e, slušaj, ovo je okej, ovo je bez veze. I ja sve to poštujem. Da vam posla da se sve svima sviđa, to je bilo nenormalno. Sve što bude novo, sve ćemo ovdje, najprije našim gledalcima, Humane TV+. Naravno, ja sam srećan da smo prijatelji i saradnici, eto, mogu i to da kažem, bilo mi jako lepo i prijatno na nedavnom snimanju novogodišnjeg programa. Upravo sam tu, opet ponavljam,
i premijerno izveo Pronašao sam ljubav pravu, zajedno sa Veličanstvenom. I bit će pesama, bit će kola da smo mi živi i zdravi, idemo dalje. Idemo dalje, što znači idemo dalje da mi vidimo koju si to ljubav pronašao pravu, da mi to čujemo pa da od naših gledalci ocene. Pesma koja je nedavno snimljena i kažem tek će imati onako pravu premijeru, evo neka ovo bude jedna predpremijera. Autori? Zoran Matić. Znači, ništa bez Zorana. Zorane, ništa bez Zorana Matića. Ja, eto, sva kola koje sam radio, ja sam ih sam komponovao i izveo. A što se tiče pesama, ja kažem... Bilo kuda, Zoran svuda. Radim ja, Zoran svuda, da. Radim ja i tekstovi, i muzike, sve, i muziku, sve to u redu. Ali najveće poverenje imam u hitmakera Zorana Matića. Da, čujemo, Pronašao sam ljubav pravu. Tražio sam sjaj u tami, sunce na sred moga neba, lutali su moji dani, dok ne nađu šta mi treba. Pronašao sam ljubav pravu, kao što je Dunav Savu, što sudbina jednom spoji, nikad život ne razdvoji. Pronašao sam ljubav pravu, kao što je Dunav Savu, što sudbina jednom spoji, niko živi. Sretog tebe, reče srce da te voli. Tražio sam lek za sebe, lek za dušu koja voli. U sutonu sretog tebe, reče srce da te voli. Pronašao sam ljubav pravu, kao što je Dunav Savu, što sudbina jednom spoji, nikad život ne razdvoji. Pronašao sam ljubav pravu, kao što je Dunav Savu, što sudbina jednom spoji, niko živi. Život ne razdvoji. Pronašao sam ljubav pravu, kao što je Dunav Savu, što sudbina jednom spoji, niko živi. Saša, nama je drago što si bio nama u gostima. Reci ti meni, našim gledaocima, šta im možeš poželjeti za narednu 2022. godinu? Na prvom mjestu zdravlje i ljubav. Neka prođe ova nesrećna korona i to je sve. Da ostanemo živi, zdravi i na okupu. I da drugih želja nemam.
i drugo nemam šta da im poželim. Ako imamo zdravlja, ako ostanemo na okupu, ako imamo ljubavi, imat ćemo i svu sreću ovog sveta. Upravo tako. Dragi gledalci, nadam se da ste uživali uz našeg današnjeg gosta. Vama srdačan pozdrav.